Pa pre svega htela bih da vam se zahvalim Vladi Republike Srbije, Kancelariji za Kosovo i Metohiju, što su prepoznali ovo, gradonačelnicima, znači Srpskoj listi, a za nas svakako da će da znači za našu porodicu, s obzirom da je petočlana porodica u pitanju, gde niko nije, što bi rekao Aleksandar, na državnim jaslama, mnogo će značiti, mislim, i za nas, a i za sam grad, s obzirom da u Kosovskoj Mitrovici kapacitet ovakve pekare, mislim da ne postoji na periferiji, možda da, Zubin Potok, ali u Kosovskoj Mitrovici ne. Nama je mnogo ova donacija na neki način postakla da razmišljamo i još više, mada smo mi vezani za ovaj prostor i jedino ovako složni, jedinstveni, ja mislim da možemo ostati ovde na ovim prostorima, da i naša deca nastavljaju da ovde žive, da rade, da jednostavno da ovde budu na ovim prostorima.